Opšti zaključak sastanka štaba za vanredne situacije jeste da je virus i dalje veoma aktivan u populaciji i svuda oko nas. Veliki je pritisak na lekarske službe kako u bolnici i domu zdravlja, tako i na sve zaposlene u Zavodu za javno zdravlje. Podsećamo da su zaposleni u ovim institucijama svakodnevno u riziku od zaražavanja virusom COVID-19 i da postoje odsustva s posla u takvim slučajevima što svakodnevno otežava funkcionisanje u ovim uslovima. Ne postoji neograničeni broj medicinskog osoblja koji može da servisira sve potrebe u ovoj vanrednoj situaciji, kao u normalnim uslovima funkcionisanja. I mnogi uređeniji i bogatiji zdravstveni sistemi širom Evrope i sveta se nalaze u istoj ili goroj situaciji nego što je situacija u Pirotu i Srbiji. Upravo zbog toga neophodno je strpljenje i razumevanje za sve zdravstvene radnike u ovoj situaciji. Iako smo svesni da je prisutna zabrinutost i strah među svima nama, ali jedino verom u naše stručnjake i institucije, možemo zajedno da ovladamo situacijom i sa što manje posljedica prođemo kroz ovaj težak period. Da bi uspešno savladali epidemiju, sačuvali sebe i svoje najbliže, ali i zdravstveni sistem, odgovorno ponašanje svakog pojedinca je i dalje imperativ u prevenciji COVID-19. Pravovremena i tačna informacija je veoma bitna i potrebna u vremenu u kojem živimo. I molimo sve da svojim objavama, pre svega na društvenim mrežama, ali i medije kroz svoje medijske objave ne unose dodatnu paniku i strah, jer sve to dodatno utiče na svest ljudi i njihovo mentalno zdravlje koje moramo očuvati. Navodi se u saopštenju štaba za vanredne situacije grada Pirota.